další gost. Já jsem nervózní. Oj, joj, proto je ta ekipa, to jsou stupeři. Došli na ovaj klip, danas sam ja kao glavni kuvar Jelena Kesig i ovdje prisutna svima vama. Danas pečemo, kako bih vam rekla, 1000 palačinki. Ja sam ovdje samo kako bi rekao... Moje ideje ne refundirao, nego kako se to kaže? Financirao. Da. To je pravi izraz, gimnazijalac moj. Da. Pametni gimnazijalac, odličan djak, ali tri reči ne zna izgovorio srpskom, ali nema veze, kida. U svakom slučaju idemo sada u prodavnicu da kupimo sve bitne sastojke. Pošto niko neće da peče 1000 palačinki, mi smo molili da zovemo za malo ekstra pomoći Mikljušku. Premeštamo se peču palačinki u đuri. Idem ja po korpu. Šta će ti korpa? Pina peci u krofni mećke. Ajde, daj. To odgovara? Odgovara. Ne, treba ti net makaki. Treba da budu natisne palačinke. Ja to tako radim. Pina, kvasna. Testa i palačinke. Ne. Da li si zadovoljna? I sad jesam. Ti piše palačinke bukvalno. Pa, šta ti mišli da ne zna čitam? Da. Pa nisam misli išao tu propalu gimnaziju kao ta tvoja, pa nisam naučio da pričam. Juuu, šta ti rekao za školu? Ja ti sad nešto rekao. Op, izvolite. Ma, uzet ćemo sve što ima. Evo, više nema. Đuro, nabavi novo brašno. Koliko se koristi za palačinke? Ne, pa ne, pa ne. Evo ovako, to ću ja da procenim. Ma kak je 8 litra mleka, toliko ni u mlekari nema. Propala nam mlekarja. Uzet ćemo. Pa nema ni mleka, koji je Đuro propao? Ima iznad konja. A, Đuro, pa ovo je stvarno, nemaš 5 litra mleka. Znaš, obično ljudi da se kupe jednu bocu. Ne kupi niko 8 litra mleka odjednom. A, Bože, ovo je stvarno. Ovaj saki poce od Abilda. Evo. Malo pre rekao da ćemo pojesti po koji sladoled ili nećemo. Ja sam na dijeti, tako da prika ovo nisi snimio. Neću ni ja to. Neću ni ti to? Šta i ti Mikljuška nećeš? Ja neću plazmu. Neću ni ja taj. Neću ni ja. Znala sam. I sad kada idemo na kasu, kažemo mi nećemo ništa, nećemo da platimo i nećemo ništa. Da. Mi nećemo ništa. Jelena, požuri, hajde, gladan sam. Jelena, nemoj praviti kotlić. Što kotlićaš? Da li se to čuo kotlić? Jes. Dobro se čuo. Stvarno, koliko kurva? Slatki! Slatki kotlić. Dosta ti normalna bre, beži. Ma bre, napusti prostoriju, napusti prostoriju. Manija, prvo me zlostavlja, posle kao mi se izvinjava. Da. A to što mi modrica ostala, odjednom se pojavila, brownska. Da. To isto, samo se čulo. Nemo vedeš na druge strane modrica. Jes, stvarno, što da napriš smesu u kotliću? Pa hoću. Aha. To je cijela pojenta, da budem kao veštica. Zavisno kao. Bacila je sada neke... Kako se to kaže? Brašno. E, to, to. Ajde početi, stvarno. Daj brašno. Oko mene sve je bela, sad na kuci. Kokaina! Šta ide sljedeće? Vjerovatno jaja. A možete vi o nečemu nekada razmišljate? Brate, ovo je tvoj video. Ja razmišljam o tome kako bi trebao sad da sam gore da montiram. Smaraš. Da ne bi kasnio video. Smaraš. Pa koliko su stavili od kila? Pa da, nemoj odmah. Koliko smo stavili? Pa ako vidimo... Bilo je ukupno 4, 5, ne, 4 do 7. Znači 12. 7 kila, znači koliko? Pa ti izračunaj, nadam. Evo, 14 jaja. Po koji je to proti? Pa kao 7 puta 2 je 14. Pa dobro da, ali pazi, ako na... Je, ovo je tako cool. Pipiš. Vidi, na 200 grama brašna ide 2 jajeta. Pa mi smo vam trebali više. Pa računaj, znači sve. 200 grama ovdje imamo. A onda u 500 grama treba, znači ako je 5 puta po 2, to je 10, znači 10 jaja po kili. 70 jaja. Šta? Računaš, 200 grama, 2 jaja. 2 puta 5 je 10, to je kilo. 1000 grama, znači to je 10 jaja. 7 puta 10, 70 jaja nam treba. Treba nam 70 jaja. Treba nam 70 jaja za ovo. Zbog? A ne 20. Po receptima. U kojim receptima? Naši. 200 grama brašna ide 2 jaja. Idemo sada, razvijemo sva jaja. Ne odustane ljusko. Jedno. Jaje. Izgleda da nema puno dobrih rezultata za vašu pretragu.
Savet, pokušajte da upotrebite reči koje se mogu pojaviti na stranici koju tražite. Naprimjer, upadane, umjesto uspadne. Nije me se crči mikser. To sam snimio. Nego, šta radimo? Mutimo. Razmutiti. Neće se uopće razmutiti generalno. Čekaj, Dino, ovo se crnulo, stane. Mešaj ovo! Mešaj, mešaj, mala, sve se noća zove. Penji se, penji se na svoj. Pa šta, ja mi sam dobro raspoložen, što mi sad napadaš? Ne napadam te. Ne napadam te. Mešaj! Ti mešaj, ja ću ovako da mešaj. Al' smije. Ovo meni je drago što idem tipa sat vremena kući. Pa, kutlača. Druže, čovek se može udaviti ovom, ne kutlača. Završili smo. To je to? Da, evo daj, te gustinu. Wow, vidi nas, ovo ne možeš sad ni prati. Bukavno. Znači, nema me sat vremena. I vidi ovo. Znam se, znako, mama ode na posao i vraća se kući deca. E, ali znaš šta je, vidi, ako nikom ništa... Dobar klip. Da, i uboli smo teksturu. What? I'm on fire today. Pa, izvadili smo the big guns. Ovo je bilo trikina ideja, da stavimo ovaj mali čučuljak. Moj bio da na silu napaknem ovu mešalicu. Ne, lupa je taj ovo. Wow, prika. Opa! O, daj. Ovo što si kao savremene jeca. Jel, to nije, ovo je samo za trojici. Da ustaje na maksimum. Aj, sad. Spremni? Da. Ne. Ovo je samo četvorka. Pet maks. Je pet, pa onda maks. Ništa. Očigledno je možda rešimo problem sa grumuljicama. Malo je chunky, ali ćemo sad probati i ispečemo prvu palačinku. Da vidimo kakav ukus ima prva. A, rekla sam da će biti malo lično tortilje. To je rekla i Milana. To sam ja rekla. Aj, probaj. Ne znam da li je presna. Što na grucu svega? Izlako palačinka. Da. Tama nevoj naca. Možda? Šećera malo stavim. Probaj. Osmajte malo ovako, američki. Ovo je prva. Prva od ove smese. Dobro, malo je deblje. Ljudi moji. Kako sam se nadala. Kako sam se nadala, dobro sam se i udala. Još sam malo vode, mogla sam i vode. Sad ćemo da postavimo sve i onda krećemo full pečenje. Ajde. Evo, čim sam otvorio ovo, sak je došao, a nije ga bilo nas dva sata. Šta da ti kažem? Prva palačinka. Probaj. A može pa ovo, nutar. Nema. To bi dobro. Znači, namještamo sve i krećemo s pečenjem. Pošto imamo dva pekača, ona velika, oni su čekali lijepo tu kao bude sve za pečenje. Ne znam što da radimo s ovim. Saki, da li ja mogu jedan GoPro da umočim ovdje da vidim da li se vidi nešto unutra? Ako ćeš GoPro postati? Pa ću. Sigurno se ne vidi ništa prika, ali probaj. Ajjo. Uj, ovo je stvarno fino. Aaaa, GoPro nije fin, aaaa. Fuć, ne. Sada onako obriši, drugim prstom. Pogrešna strana. Čekaj. Ne znam koja je ovo, ja ovako treba da stojim. Ništa super, ovo ja sam zadovoljan, mogu da idem kući. Namislili smo našu stanicu, krećemo. Došla da zajca pomoći da peče, ali da vidimo njenu reakciju koliko smese ima. Ste vi normalni. Stiže mini update. Ovo, apsolutno se ne vidi nikakva razlika, ali palačinke polako kreću u poro, ali polako. Više, više, si uspjela. Čemu? A
Maju je mama donala trešnje. Mama, šta si kazala? Menjam trešnje za palačinke. Radimo trik shotove. Imamo prvo običan, znači prvo običan jednom. Dobro, ovo, sad promijeni ruku. Sam uspela. A ja sam uspela. Sad sljedeće. Ovo možeš ti. Baciš, okreneš ti i uhvatiš. Da je vreme da nećemo dalje. Ej, gdje si? U studiju. Dolaziš? A, vidimo se. Okej, ajde. Ajde, ljubi brat, čao. Ajde, čao. Nije tako! Nije tako! Nije tako! E, sviđa da je bila Mila! Ajde, čao. Dobre, dobro je raspoložena, to je bitno. Joj! Bi dobro. Došli gosti. Ja sam nervozan. Ajde samo. Ajde, prvo mi je. Brzo nemam baterije, uđu patka, ajde samo. Aj, joj, bro, što radite? Vi ste vi bolesni glavu. Ko će to jest? Ti, ja čula dolaziš pa pečem palačinke. What, mislim ja da mi se palačinkiš najjače furo. Nešće svi za tri dana. Oćemo, oćemo. Ti se sad već preznojela, umireš, brate. A nije, sad smo skakale tu nešto, radile trik shotove. Jedno 400 palačinke, a? Koji je pa, plan? Pa ima, pa kao plan je 1000, ali koliko bude? Pa vidite ovo. Smanjilo se. Yeah. Pogledaj koliko ima. Da li ste spremni da vidite koliko smo ispekli? Ljudi moji, gledajte koliko već ima. Čovječ, mi smo geniji. Genijalci. Gledajte vi ovo, koliko ima palačinki. To je od one prve tuje što smo mazali, ima oko 49, 50, ajde zakručio na 50. I evo za 15 minuta, one su mi donijela još ovoliko da mažem. Tako da, ovaj bi neki mi taj lep sa mazanja, jedemo ovo dalje da mažem, pa vam se javimo kasnije kako napredujem, brate. Baš upu da zavrčite. 8 sati, prošlo je pola sata od prošlog update-a. Ljudi, vidite ovo. Pa je genijela ideja to da imamo koliko debelu palačinku mogu da napravim. Iako, kao da ove koje smo već pekli nisu dovoljno debele. Ali, znaš, ovo može lijepo da se pojede, treba onako da se ugušiš u testu. Jasno. Dalje ljudi ima tutorial koji hoće da peku debele palačinke. Aha, naravno. Znači, stavite mnogo ulja, da se to sve ne bi zalepilo. Ali onako mnogo ulja. Onako mnogo, onako baš da ga bude. Znači, ne štedite na ulju nikako. I onda kada to uradite, ne sipate kutlačom, jer to nema smisla. Sipate tavicom. Tako možete da vidite to jedna tava. Nije dovoljno. Znači, nema mera kutlača. Jedna tava, dve tave. Mislim da će biti još treća. Ovo je to palačinke. Ja mislim da je vreme, aj četvrta. Četvrta sreća, kako kažu? Aj pola. Ajde. Uzmi som i zagrabi. Nemoj. Ideja, a lajka ima ulja. Znači, ništa, stavite se. I onda stavite da se to treba sat vremena. Tako je. Sačekat ćemo. Ovo je toliko genijalna ideja da zaslužuješ Nobelovu nagradu. Dobrodošli dragi gledalci, danas smo dodeli nagrade najboljoj kuvarici u Srbiji. Čestitam. Mogu sam počestiti. Ovo nas ste kući. A za šta je svoj ono obrnu nagradu? Hvala. Hvala. U govoru, kameru, u govoru. Želim da se zahvalim svojoj porodici na podršci i svojim prijateljima i tebi. Hvala. I da, jedna velika hvala, znači ovo nagrada. Okej, bravo. Imate problem, znaš, razredi se s mesom, ne treba se promeša s nekim. Nemoj! O, ne, to prljavo. Ajde, proćemo ovako sasvim. Prebaci brzo.
odlično. O, malo to. Tako? Regulišeš? Ja, reguliši ti. Aj, ona. Ne, možemo ja. Zalepilo. Nije, to dobro. Evo. Opa. Opa. O, bit će to dobro. To je ono kao jedna debela. Jao. Aj, joj, razbitanje. Sve u redu. Digni da vide ljudi. Kao prvo? Dobro, poprilično čekaj, debela. Čekaj. Da se fokusira. Uuu. Izvoli. Prati, nije loša. Pa, ne mogu. To nije loša. Ajde i ti. Izvoli. Ne, ja ću ja se. Dobro je. Pa ja sam genijalac. Ja sam genije. Da. Zaslužuješ ovu nagradu. Prešli smo lagano 200 palačinki. Ej, naša, sam još nešto. Super. Inače imamo i zakopano blago u isto vrijeme. Pogledajte, ostala je samo jedna, vidi. Ja malo preuzela kao ove tanjire njihove da ispraznim. Šta je ovo, rekla sam? Molim? Tama sam s... Aaaa! 20 do 10 je. Bome... 5 sata. 4,5 sata. Pa bit će 5. Biće 5 sigurno. Velike vesti. Da li bi verujem? Ovo se ništa nije smanjilo. Ali! Ovo jest. Ovo je prazno. Gotove! Gotove, ljudi. Jedan aplauz za nas. Da li ste vi, vi niste spremni? Ajoj, šta ste uradili? Ajoj! Ajde vidimo. Aj, stani, smo sekli. Iju! Ajme! Sve, pogledaj katana. Sve ste potrošili? Da. Sve sam potrošila. I koliko ima palačinki ste brojali? Ima preko 300. Vi ste lude. Sve ste potrošili sigurno? Da. Zamisli. Sad smo pre 2 minuta smo završili. Svaka čast, kidate. Ajoj, vidi ovo. Ajoj, to ću vam ostaviti nešto i vi da radite. Naca, ne znam gdje je najbolja palačinka. Ne, Fićo, ne. Uzmi ovu Nacu. Ne, znači mozak me boli. Ajde. Ajde, znači Fićo samo prođe i uzme ono iz sredine i pokvari čitav red. Blokan, ovo je front za tebe. Yeah! Kako vi niste normalni majke? Bilo puno do vrha. A ja, brat. U tome ste pravili? Da. I sve smo ispekli. Sve. Tako vi manijaci. Milana i Nevena su sve ispekle. 5 sati smo tekle. Neće pas ići. Nemoj biti bezobrazan. Ajde mi jedno pitanje. Pošto je Jelena organizator. Jelena, šta ćemo sad? Pa ja ne znam, ajde pošto je organizatoru. Ajmo prvo kod tvoje baba, teti i ja ti da im malo odnesemo. Misliš da su? Ajmo po kućama ljudi koje znamo, koje se neće uvrijediti, dođemo u 10 noću. Tanjir, jedan pun. Ali stavit ćemo još. Ajde, 2 tanjira. Stigli smo kod Atile. Tako ulaziš ti neko, taš ljudima u 11. Gazde! Dobro večer. Stigao sam u pravo vrijeme. Donosim desert. Idemo po cijelom selu i nosimo desert svima. Izvolite. Prijatno. Ćao. Ćao. Ćao se. Satovi torbice. Dobro došla, dobro došla. E, njih ima jako puno u kući. Stavi više tanjira. Ste vi moji. E, ali snimio majicu, pošto ima dobro majicu, dobit će dupo. Ooooooo, stuberi majici. Peku 6 sati su pekle. Hvala. Volte. Prijatno ti bilo. Hvala ti, ljubim. Vidimo se, ćao. Ćao. Da li si spremna? Zdravo, Sanja! Ćao! Evo, gled. 3, 4... 9... Dobrodošla u rad. Oh my god! Jede mi se palačinke cijel dan! Ljudi! Evo, Sanja šta? Uživaj u palačinkama. Nevena, pazi noge! Nazad u gepek. Ko ništa, Sanja. Ajde, ljubim te, vidimo se. Thank you! Ne, već i sad ti odnesimo, ne mora da dolazi, dobro? Ajde, nećemo snimati, pošto ipak ona nije svako.
Tako je. Raspolažim. Eno ga, tamo je. Na vratima odnosimo paket kući. Kućna dostava. Ljudi, pogledajte ovo. Hvala. Pogledajte. Dođite kući vam. Smanjilo. Jel ima neka prazna da damo i ovom kjeru? Ajde. Ajde da upakujemo. Ajde neka koja je malo prazna. Joj, srce. Eto. Joj, to ne mali. Yes. Dobio je palačinku. Nice. Šta kaže nešto? Kaže, nismo normalni. Eto. Koliko ste ih pekli? Hteli smo 1000, ali ima recimo 400-500. Vidjet ćeš u klipu. Pojma mi kritičnije, ali evo ovako. Zdravo. Ljudi, ovdje je prva tacna. Otišla cijela. Ljudi moji, mi radimo kućnu dostavu i na prozore. Da sam se bolje osjećaš. Izvoli! Je li tu Jana? Jeste mi normalni? Je li tu Jana? Pavle, da lepo sve, dobro izvoli, da tvoj pokam da palačinke. Majko sve, to mi je drži Pavle, lepo. Držim, ajde. Prijatno, Pavle. Mak, ajde. Ćao. Uživaj. Ćao. Da vidimo da li bi ovaj nepoznati gospodin uzeo palačinke. Dobro večer. Mi se izvinjamo, da ste možda za palačinke? Jesmo. Mi dvojice. Daj palačinke. Daj, drži. 4 palačinke nam treba, evo ga. Evo hvala palačinke! Hvala. Uživajte ljudi! Ćao! Prijatno! Ćao! Nevena iznenađuje samu sebe sada. Da li znate na Nevena ima labuda? Ostao sam iz Jerbekovca. Nevena nema labuda. Ja nema. Ne znam gde ste. Hvala puno. Ja vas pozdravljam, idem kućici. Da iznenadim svoje. I jedno važno životno poruku za tebe. Jedi dok si mršava. Hoću! Hvala! Ćao! Ćao! Evo, stigla i Mikljuška. Ovo je samo za tebe. Ovo je kompenzacija. Da, vidimo se. Ako je budna, ja vam šta je. Vi znate da ja svako večer sanjam da mi donose burek sa sirom. To je bilo to za ovaj klip. Ovo je sve što je ostalo palačinki. A to ćemo raditi kući da naši mogu da doručkuju sutra. A Hlad i ja vas pozdravljamo i vidimo se u sljedećem klipu. Nadam se da ste uživali. Ovaj klip smo, eto ja sam malo probala da snimam, pa kako vam se čini. Ćao! Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnji video, kliknite ovdje. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Bože, ovo je tako teško. Šta? Pa da snimam. Šta? Pa bilo šta, da. Nije mi teška kamera, nego kao da sve ovo radim odjednom. Kao da držim da okrećem. Jo, ajde gasi.